Zanimljivo je u svakom slučaju. Kao i svake godine, eto, imamo čast da 19. put možemo da ugostimo sjajne ljude i zaista moram da kažem da mi je drago, evo sinoć jedna devojčica je svirala u studentskoj kategoriji, ona je ovde dolazila od predkategorije, znači od najmlađih dana, ona je svake godine bila takmičar ovde i drago mi je da je u toj najstarijoj kategoriji dobila i nagradu i nadam se da je i ona srećna i da je ponosna na svoj uspeh. A i možda dokaz kvaliteta, trajanja i možda neke objektivnosti našeg žirije što se ona tolike godine vraćala ovde i kao ostali mnogi takmičari koji nam se vraćaju svake godine.